Eto, može, da... zato što ja nemam nikakvo drugo pitanje za tebe, nego kako reagujem na to što se ti muvaš sa ovom i kako reagujem onda drugo pitanje ja, onda pitaju, što se ti muvaš sa ovom, onda treće pitaju. Pitanje kako reaguješ što on spava i dalje s bivšom djevojkom, četvrto pitanje za mene je kako reaguješ kao što on sjedi i dalje s tuba, kakva pitanja za tebe, kakva pitanja, prelijepa pitanja, ali meni ne trebaju ta pitanja stvarno. Ali ovdje ćeš uvijek imati takva pitanja. Ne trebaju nikakva pitanja što se mene tiče, pogotovo takva. Ti ustaneš i kažeš kako nemaš, kako ti nije stalo. Nisam be ustala. To su oni rekli da meni nije stalo jer ja ne vjerujem, jer sam ja povjerovala tebi i odlučila da vjerujem tebi. Ja sam sad ispala budala i on svi govore da ja foliram jer sam ja eto povjerovala tebi. A šta ja imam s ovim? Pa ništa. Šta sam htjela sad pogriješiti? Imaš s tim. Sjed s Bakšom, spavaj s Bakšom i tu imaš s tim. Eto, to neće sam spavaj s Bakšom. Ma daj, pusti me. Te priče, neću, ne. Ljuti se bez razloga na mene. Znači, mogao sam ja sad se naljutiti na tebe, nego ne vjerujem. Ne, to biće za 3 sata će biti klipovi. Izaće kako se ti žvalju sa njom, eto. Isto mi uradilo to sad, eto, ili za 3 sata. Nebitno, izaće nešto šta ste radili, meni se tu neće sigurno svidjeti. Znači, ja to kad vidim, ja ću tebe prekrižiti tu. Isto mi sad ili za 3 sata, evo iskreno da kažem. Znam da će biti možda, eto. Ponaša nije se ružno, to toliko baš. Bitna, možda i nije to toliko bitna tema, eto pa neće možda pustiti taj klip, ali ja ne znam, eto, ne znam šta da ti kažem, više. Bezveze se ljuti zbog debila. Čuj, jel to karma, molim te pitanja meni, jel to... I ti odgovaraš i jesti 5 puta. Da, pa šta da kažem puta. Na tu glupost, ali onda, čuj, onda ljudi, neka. Čim ti tako odgovoriš, svi će ti reći da lažiš. Pa ne, pa i jesam bila ironična, normalno, niti ću šta, šta da odgovorim. Pa znaš šta, ja ne mislim da je to karma da ja radim ne, nešto nije istina, može, kakva, mi se molimo, ne, šta nije da... istina kakva ona, to je to. A ne 5 puta govoriš, šest, da, zato što si 5 puta tako rekla, ostali su svi skoču. Pa nek skaču, baš mi je drago što skoču. Sorca je meni, kaže, stigla ja do cilja, kakvog crnog cilja? Aj, dobro, ali što ja imam sad s tim što je Zorca? Nemaš, ja sam te, nisam, ja pričam sad ostalo, ja sam tebi u kuhnju došla što sad rekla... Da mi se ne da više i da sjediš slobodno s Bakšom, da se smiješ s Bakšom i da spavaš. Ne smijem se s Bakšom. Ajde, bolam. Ne smijem se. Možeš reći da hoćeš, ne možeš to reći. Nema potrebe uopće da ljubomoršiš. Ne ljubomoršim, bolam, joj, nisam ljubomorna, nego mi je glupa. Evo, baš zbog, ja sam ti prva rekla spavaj tu, razumiješ. Ali me nervira. Što ispadam budala, znači ja nisam ljubomorna, možeš spavat s 10 njih tamo u soboli na kurac. Nisam ljubomorna, ali me nervira, već 2 dana se pa to... Ali moraš očekivati u zadruzi, normalno da će te pitat takva pitanja i vrši takav pritisak na tebi. Vrši takav pritisak da ja saznajem da imaju još 2 ili 3 slobodna kreveta u stvari. Pa evo, nisam nijedan znao da imaju 2 ili 3 slobodna kreveta, sad kad znam prijeć. Kako ću ja znat? Gdje imaju? Pa gdje imaju, nemam pojma da imaju. Ima jedan slobodan pored nije s druge strane kod vrata. Ja znam za taj krevet. Isti mi kurac prešao vam ili tako. Što se mene tiče, boli me uvo, spavaj. Što ti ne priđeš? A što ti ne priđeš? Što ne dođeš i ne spavaš? Ja da priđem? Ne, zašto sam ja u pabu tamo? Večeras jedan krevet. Neću. Zato što sam ja u pabu, zato što ću ja sutra prijeći kod tebe, prekosutra ćeš ti biti sa mnom, ja ću ostati bez kreveta i u pabu i vamo. E, neću. Hoću kurac prelaziti, ja dolazim nakon 5 dana tu da ja te kako dolazim u kreativu, ti razmišljaš, ja ću biti... Normalno da razmišljam o svim mogućim opcijama, zašto ne vjerujem i to sam ti već rekla. I to da ja prelazim negdje sa šaltom u krevete, što ne padam na pamet. To je tvoj najveći problem. A ti sad možda ako... Ne, nije to. Da, tvoj problem, što ti misli... Pa nisam uopšte htio sjeti pored nje, bilo je samo tu slobodno mjesto, Boga mi. Znači, Boga mi. Ne... Ovo, ne mogu da vjerujem. Ne mogu, ne dam se više pričati, to ja sam rekla što imam. Nije ne zanimam, da se grlim sad nervozna. A vidim da si nervozna, ali nije nervozna zbog mene. Jesam. Nervozna si zbog njih. Ne, nego zbog tebe, zašto me praviš i ti budalo. Ali ne pravim te ja budalo, valjda si to skontala. Po čemu te pravim budalo? Po čemu te pravim budalo? Pravi sama sebi budalo on svojim odgovorima. Ne guraj me. Ne gura. Makni se. Neću da se makni. Pa makni se ja. Čekaj. Nemoj me vući, nemoj to, pusti me. Ne pravim scenu, samo ću da odijem. Neću više te pogledat, znači budeš lijela ovako govna. Kako ja idem? Pa četiš govna, preumoran sam, nisam joj cijeli dan. Nemoj, molim te biti tako. Isto tako, i ja sam isto preumorna i nisam joj cijeli dan. Dobro, evo, šta ti smeta? To što spavam s njom, neću je spavat s njom.
Ti meni govoriš da ja nisam nervozna zbog toga, nego da sam, da se to dešava zbog mojih glupih odgovora. Jesam prvi put na malo rekla, odgovorila, šta sam prvi put odgovorila na prvo pitanje, okej, okay, drugi put, i onda mi stvarno me smaraju ta pitanja. Ali smara će to uvijek pitanje. Da li ja mislim da se, šta je, da, meni je ne smara nešto. Pitanje, Justinović je dva puta prišla. Kad ona to kaže, meni je to ne smara. Šta? Jesam? Nisam kad, kad matura govori kako je prilaze išće će dva puta, to nisam prvi put čujem. Nisam je prilazao dva puta, rekla sam šta je bilo. Da, a jesam ja išta tu odgovorio. Ja sam je fazon, jesam ja išta odgovorio. Pa šta ćeš odgovoriti, ne znaš da to se, nije tako. Da se ja ne obraćam. A ti znaš da jest tako. Šta je tako? A šta je tako što se tiče moje, ne kontam, šta je tako? Ja znam da nije tako, okej, okay, znam. Pa ja a šta ti znaš? A šta znaš? Ne znam ništa, ja sam vidim da vi sjedite zajedno i da spavate zajedno, ja ništa drugo ne. Dobro, evo, kažem ti, neću više spavati s njom. Dobro, eto. Pa šta se onda ljutiš? Ali, jel mora sad svaki put, po svaki emisiji, ako bude pitanja, ti, da ti... Ti umišljaš da ja nešto frkišem tu, da ljubomoršim, da ja to pravim. Dobro, evo, ne ljubomoršiš. Juče prvo slušam pitanja, čitav dan o tebi, Maji, ovo, jesam ti jednom ništa rekla. E, znaš gdje je Bugarče? U pubu, vjerovatno. Nije. Pa ne znam, spava negdje. Pa nije spala, bila sam i tamo. Nisi, ali zato što ništa ne govoriš, ispada da nemaš nikakvih emocija. Neću ništa da komentaršim, a to nije na meni da ja komentaršim. I prva stvar, druga stvar, neću ništa da komentaršim, da ispadam opet glupa i da mi puste večeras klip. Znači da ja opet, neću. Pa reci tako. Reci tako odgovor, neću da ispadnem glupa, mislim. Da me folira i to rekla. Je to. Znači ja u to ne vjerujem. Prvo što nisam vidjela svojim očima to. I nisam. Ja dok sam bila na žurci nisam ništa radio. Plešeš, meni je to normalno. Ja koji god dobro, ali odgovori... sam imala, svi su plesali s djevojkama u klubu, nebitno bilo kako. Jer mi smo ta generacija, to godište i to je meni normalno. Ko što i ja hoću da plešem s nekim kad mi se pleše i zajebava. To meni nikad nije problem bio. Ja to ostalo nisam vidjela što su meni drugi rekli. Znači ja to nisam vidjela. Ja da slušam Anu koja laže čim zine ili ne znam ovog onog Ivana Marinkovića ili ne, da ja njima povjerujem neću, ali opet mi je tu na 50-50. Da, ko što i meni. Je li imaš ti te emocije? Šta je li imam? Tebi je upitno je li ja imam te emocije? Da, zato što svaki put pokažeš da nemaš. Svaki put. A kako ti kažeš ja sam takva? Ti kažeš ja sam takav. Eto, ja sam takva. Pa ne možeš biti takva. Šta trebam ja tebi za crnim stolom da pokazujem emocije? Ne. Ali ne treba da nikakve ne pokaže. Ali ne treba da ja njima dokazujem neke svoje emocije ovim degenericima ovdje. Da, ali ti kad ne pokažeš nikakvu emociju, znači ti nikakvu ne pokažeš, onda im daje zapravo da oni tako komentariš. On bi komentarisao svejedno. Jer su oni vidjeli, jučer smo to pravili čitav dan. Da, ali ti kažeš, ali ti nikako ne pokažeš. Ja ne provodim dan s nekim i vrijeme uopšte s nekim s kim mi se ne bude u životu svom. Znam isto koji ti. Znači ja sam napisala spisak. Ja sam naručila usku ljugu haljinu sad. Ne znamo isto ko ti, stvarno nemam pojma. Ja takvim degenercima trebam nešto dokazivati. Ali meni sad govori, ovo će ti potrajati još 2-3 dana, ovo ono, svi. Cijeli pola mi stola govori, vidiš da te laže, vidiš da ovo, ja ništa ne slušam. Ja ispadam tu ali kao, ništa ja neki, ne slušam. Neki folirant i reality ne slušam, igrač, ništa, možeš slušam. Ja Ivana Puzu sa starčevci. Ne slušam ništa, slušam da smo sami, šta ja i ti pričamo, šta ja i ti radi. A ovo što se tiče tih emocija, nema veze sad što su oni rekli za crnim stolom, šta sam ja te pričao prije 2-3 dana, kad smo se ono prvi put, kad nismo pričali pola dana. Smetalo mi to što... Jel znaš ti kakvih pokazuješ? Sam se ja pitanja tvojih i gluposti juče naslušala? Ni u jednom momentu se nisam ja spomenula tu i to je i okej, okay, ajde, boli me, nije to ni bitno. Da ne misliš sad ljudi u jednom momentu se ja nisam spomenula, nego sve, apsolutno sve jedna druga osoba. I ti meni, i normalno da ću odreagovati ovako danas. I hoću reći ironično i neću ništa reći, eto neću. Ja da ispadam tu budala da ja govorim da. No ispadaš već ja budala tako. Pa okej, okay, ja ne mislim tako. Pa ja ti kažem da je dovoljno ispadam budala ovako, pa ne moram sad još... Eto.
lakše mi je tako, nek ispadne da ja foliram i sve, eto, meni je tako lakše nego da ispadem ko ova budala što priča, ja, ona će tebe ponovo osvojiti, ti se njoj sviđaš, ko se kome više sviđa, pa... Ima lakše mi je da ispadam na ovaj način, budala, iskreno, nego na taj. Nema potrebe o njoj uopšte da razmišljaš. Ja ću birati na koji način ću ja ispadat budala. No, ne treba ni na jedan način da ispadneš budala. Razumiješ? A ja ne bi ispala budala da sam ja nakon svih ovih priča i dešavanja ustala. Ali ti misliš da ćeš ispadat budala zato što će ja tebe zajebat. E, samo zato ti misliš da ćeš ispadat budala. Ni zbog čeg drugog. Da. Eto. Ali... Ma šta smo pričali prije dva dana? Baš na ovu temu. I to juče jesteraj. Znači, ja znam što ša ustaje. I on mene opet, i tu me pravi budalo. Ali ne znam kako ustaje i ko šta priča. Pa opet, eto, ti kažeš ja ispadam budala. Ispadam budala zašto njih... Evo, ona je juče, ja majkem čula, nije bilo jasno što govori. Niš ne govori kad je ustala, neko je pitanje bilo. I smije se standardno, kesla se i govori ša, ajde, ajde rec, ono, ustanj. I ša onda ustaje i govori, ovo su iskrene emocije, tri dana prije toga čujem, komentariše, ne znam sanom s kim je prolazila, kao govori, ma rastvorit ćemo mi ovo, kao nešto, i hi hi hi, ha ha ha. Pa svi idu sad na to. Svi idu na to. Što se vidi. I onda dođeš ti po sve misli i završila se. Pa nisi ni ti baš potrudio da oni ne misle to tako. Kako nisi, pa više sad tebe trudim što se tiče tog milion puta. Kako se trudiš? S onim dešavanjima na žurc, nekon tamo. Kakvim dešavanjima? Tako se trudiš. A šta sam uradio na žurci? Izađi za dva minuta. Šta to može značiti? Na žurci. Šta može značiti izađi za dva minuta? Me, ja uzmem, eto, men Bugarin kad treba nešto, ja ga uzmem za ruku, izvedem ga ispred i normalno. Ili izvedem, kažem mu šta imam tu. Šta ja imam njega izvoditi van? Ili mu reći, ej, Bugarče, dođi za dva minuta i otići kao čekat ga kod hotela tamo. Znači, tu su totalno glupe situacije. Nepotrebno. Tako da niste baš ni ti s tim potrudio. Jel ovako ide mi hodan, govorim izađi za dva minuta, znači pio, napio sam se. A drugo... Boli me što drugo... si ti napio, šta ja trebam svaki put... Šta, onda nemoj pita ako se retardiran. Ja znam ljude... Ali nisam ništa uradio, debilu, ja nisam ništa uradio. Kako nisam? Nisam ništa uradio, pričao, šta? Ali opet daješ povod, razumiješ? Pa ne može biti povod ako ja neću. Vidiš da jesi. A šta jesi? Pa povod za sve ovo, jel vidiš kako teku ovi razgovor već dva dana? Kaže, ne dajem povod. Okej, okay, eto, nek bude da sam dao povod. I čuj, kao izgovor je napio. Nek bude da sam dao povod. Ja kad nekog volim i kad me neko zanima, nema šanse. Ja kad se napijem, ja trčim kod njega, znači. Ne trčim i nazovem nekog, e, ajde izađi za dva minuta da pričam. Ti ne, da, ti ja. Ti trijezna ne trčiš. Pa dobro, pričamo sad kad smo pijani. I onda ćemo te napiti, pa ćemo vidjeti gdje ćeš trčati. Gdje ću trčati? Pa eto, vidiš. Ajde, pusti se. Nije da se sad ljubim, grli, mit ne mogu sad u ovom momentu. Baš ne mogu. Iznervirala sam se, hoću da idem praviti to da jedem, znači da legnem, da spavam, pričat ćemo poslije. Neću poslije pričat. Neću poslije pričat, ne mogu sad isto da pričam. I ti si gladna, i ja sam. Znači, reći šta hoćeš sad da kažeš. Rekla sam sve. Šta si rekla? Dobro, i ne vidim uopće gdje je sad problem. Osim što su ti ovi ljudi sad, ne znam šta napričao, ne znam šta ti niče napričao, ne znam šta ti onaj napričao, poli me, kurat. Ko može meni doći nešto recati? Svi, ali mogu li koga poslušat? Ne. Jel ti lijepo sa mnom ovako? Jes. I? Osim on utorak, tad mi nije bilo lijepo. Dobro, ja govorim. Ali opet, ništa nisam uradio. A znaš kakav sam, ništa nisam uradio. Ništa nisam uradio. Što ne znači da ne bi. Da je ali nisam. Bilo je prilike, i bilo je sa mnom prilike. Ja sam ti to rekao 10 puta, ali nisam nijedno. Nisam htio. Nisam htio da sam htio poljubio. Dobro, ajde nek bude ovako, okej. Okay. Sve okej, okej. Okay.
Sve okej. Okay. Pa, dođi onda. Hoćeš da idem, pravite da jedem. Pa hoću ja da idem spavit. Pa ajmo. Nemoj biti nadrkana sad, brate, pa nemoj biti nadrkana. Pa ne mogu ja se odrkati odjednu. Ne kontam. Pokaži emocije. Kako? Kako treba. Ne mogu. Ok, rekla sam da i ti sam na početku takva, pa poslije drugačija. Ja da pokazujem emocije. Pa evo sad ih malo pokazuješ. Jel možemo sad ići? Možemo ići, ali... Nemoj biti glupa. Pa ne mogu, glupa sam. Vidiš da sam glupa. A što si glupa? Znao sam da sam glupa i prije nego što smo u bilo kakav odnos tu. Nisam glupa. Pa eto, sad znaš, jebi ga. Nikad nije kasno. Ali sad sam s tobom odnos. Pusti, nemoj me tu. Sad sam s tobom odnos. A što mi se tako unosiš kad pričaš? Aj sjednimo, nervira me to. Jel se unosim svega? Da ne unosiš tako, nego ajde normalno sjedi pri. Nisam mislila tako da se unosiš. Praviš bez veze problem. Ok, nije bez veze kad si onako pričaju. Ne pravim. Ali pričaju znači, i za tebe su... i svašta. Šta? Ma vidiš i sama šta pričaju. Šta? Šta za mene? Šta govori? Sam ja radila? Pa šta je šta? Ajde, pa ispričaj, konstantno spominješ i nič da mi ispričaš šta. Pa spominjem zato što ti toliko spominješ. Ja tebi sve kažem što su meni za tebe rekla. Apsolutno sam sve rekla. I sad mene zanima što su tebe rekla za mene. Ajde sad reci. Da nijaš nikakve emocije da ovo radiš. Zbog čega radiš. Onda šta su ti govorili za maturu. Trenutno šta govori za nju. Šta, da ti ispričam prvo to za maturu, iako sam to sad rekla. Ne moraš mi ispričat, jer je... Znači, ja sam to namjerno, znači namjerno, eto, kao ona će meni, ti nećeš komunicirat sa mnom, prvo svi namjerno smo tu pričali. Namjerno još gori. Eto, namjerno. Namjerno još gori. Aj, pitaj Kristijana, kod njega je. Onda vid s Tamarom, ja ne znam gdje stoji, pošto je premjestio on, zbog ove kleptomanke ovdje. Namjerno još gori. Šta je namjerno još gori? Jel ti misliš da je, da ja ne razumijem, jel kakvim ti mene debilom smatraš da... Ne, ali evo kažeš meni daje mani povoda, daješ i ti tu maturoj povoda, znaš koliko je treba da ustani i da počneš opisati. A znaš kolika je težina kad ti nekom kažeš izađi za 2 minuta i odeš kod hotela, znaš da sam ja maturoju rekla, ajde izađi za 2 minuta i otišla sam njom kod hotela. Znači, nemaš uopšte te dve stvari pored. Bio sam pjan. Znači, to što sam ja nju namjerno rekla čao matora u prolazu, zašto mi je rekla da se ne obraćam, ja sam ju nadrndano rekla čao matora i ne znam šta je još bilo, nešto sam dobacila, nešto ona rekla Tamar i ja sam namjerno odgovorila i to je to. Znači, nisam... Bio sam pjan, ali ništa nisam uradio. Dobro, onda napiću se i ja sljedeći utorak, eto, pa ćemo vidjeti, pa ćemo da reći bilo sam pijana. Jebi ga. Ako je to opravdanje neko. Pa eto, napis. Eto, ako je to opravdanje, ja ću se napiti, radit šta hoću i onda će biti... A šta ćeš raditi? Pa što god mi se bude u tom momentu radilo. Pa završit ćemo odmah. Reći, eto, i onda ću reći, ja sam bila pijana. Pa ne, nego odgovorim, aj sad, pa eto, vidiš. A ja kad sam htjela završiti s tobom odmah, ne, to tako, ja ti izbudala, ti previše to preuveličavaš u stvari šta ja znam. A sad kad kažem da bi ja isto uradila i rekla da mi je ovaj opravdanje da sam pijana, e, onda završit ćemo odmah. Znači, apsolutno ništa, niti radim, niti što, znači udaram nešto svoje tu, landaram. 3 osobe maks komuniciram. A ti šta se priča, šta se radi, za koga sve, mislim, ljudi to vide napolje, ne pital bez veze. A šta su tačno pitali? Pa šta je juče bolan sve bilo, jel trebam nabrajati za koga ste redom pitali? Za juče pitali su za Sandru bili. Za Sandru, za Maju, za Anu, ne za juče, nego mislim generalno juče pitanja su bila. A za, govorim za Žurku, za koje ne, bitno, pitanje? Ja, ali ja ne govorim za to, ja govorim za pitanja juče. A ko je dobio jedno lijepo pitanje? Niko. Ali nijedno nije bilo bez razloga pitanje, znači sve je to zbog nečeg. Bukvalno ljudi napišu rečenicu koju je neko nekad nebitno u prolazu nekom izgovorio, razumiješ, jest kao to je to. Što onda ne bi za neke situacije?
Zato što nije došlo ni do jednoj situacije, što se meni tiče tačno. Meni kad, ako se dođe do takve situacije, onda je to to, ali nije. Ne mogu se nervirati oko gluposti, ne dam se, bola. Ne dam se, ali ja ne volim to što, neću da se nerviram. Uopšte neću. Znači, da dovodim sebe se u situaciju da se nerviram. Zbog čega neću. Znači, ja sam neću. Se te počeo sviđati. A? Jel? Ne. Da. Prizna, jebim ne, sve. Pa nikad mi se nisi ni sviđao. To je samo zbog realitija. Neš meni biti ironična, znači nisu ovdje sad ljudi. Pitam te nešto. Jel? Da, pa čuj, počeo sam mi se sviđati. Ne, ono, ušla sam s tobom u neki odnos, razumiješ, i tek sam se sad počeo sviđati. Ne kontam, sviđao sam se i prije toga. Znaš, ja kao vidim tebe. Kako funkcionišeš ti sa mnom. Ja te naljutim i ti meni ništa ne kažeš i odiješ, ajmo reći, tipa Valentini i počinješ je zgurno. Ne pričam ni njima ništa. Znači, apsolutno ne komuniciram, zašto vam svi govore da sam budala. Ne pričaš o meni. Godinješ i bez se svađa s njima i raspravljaš oko cigari, oko šporeta, oko nebitnih stvari. Pa dobro, ako ti to tako vidiš. Jel nije tako? Ne, pa nije, ja mislim da nije. Bila je u Vinčnu gdje su Sneža i Ivan izašli. Nijem pojem. Vid tamo necu, onom. Nemoj se bez veze.